Zbog nezakazivanja prvog redovnog zasedanja gradskog parlamenta prethodnih dana u Kragujevcu se vodio pravi rat sa opštenjima između opozicije i vladajuće većine. Opozicija je optuživala vlast da se plaši skupštinskih zasedanja jer je navikla na pozorišni tip zasedanja bez prilike da neko kaže i nešto drugačije ili pokrene neku važnu temu za grad. Podsetili su da je i budžet donet na sednici po hitnom postupku, ali i da sednica koju su oni inicirali o kupovini imovine koja je već gradska i koja je iz budžeta plaćena skoro 3 miliona evra nikada nije završena. Nekadašnji prvi čovek grada, Veroljub Stevanović, kaže da nije mogao ni da zamisli da Kragujevac može da ima tako neodgovornu vladajuću većinu koja na svakom koraku pokazuje neznanje. Nedvosmisleno nam piše u članu 134. Kada nema kvoruma, odlaže se sednica za najviše 2 sata. Iza toga, ako ponovo nema kvoruma, predsednik skupštine ili predsedavajući određuje dan i sat nove sednice. To se desilo drugi put i tu je tačka. Ako i tada nema kvoruma, do besvesti to treba da se dešava. Ili, ako imate srca, snage, želje, a nemaju ništa od toga, je odgovornost velika, tema je jako velika, onda se nađete na toj skupštini, napravite kvorum i onda nedvosmisleno kažete nismo za to da razgovaramo o toj temi. Na saopštenje Zajedno za Šumadiju oglasila se i vladajuća Srpska napredna stranka tvrdeći da je reč o neistinama u želji opozicije da se dopadne građanima i na taj način osvoje poziciju vlasti, potkačivši istovremeno i narodnog poslanika Dalibora Jekića iz Stranke Slobode i Pravde. On je rekao da je to saopštenje koje je potpisao šef odborničke grupe Srpske napredne stranke samo još jedan pokušaj odbrane bez pokrića. Ta odluka jeste sporna po svim pitanja. Podsjetit ću da tu odluku nisu hteli da potpišu neki vesnici koji su imali ovlašćenje koje pripadaju Srpskoj naprednoj stranci, da su brojni njihovi funkcioneri pisali službene beleške povodom te odluke, plašeći se da će ona kad tad da izazove problemi. Kao što vidimo, evo, posle nekih 6-7 meseci ta odluka pravi ozbiljne probleme Srpskoj naprednoj stranci i to što ne žele da nastave sednicu po hitnom postupku ne znače da su zatvorili ovu temu, samim tim i krše poslovnik, jer poslovnik ne predviđa da posle 2 pokušaja održavanja sednice po hitnom postupku je sednica završena. I dok za opoziciju ni prethodna sednica po hitnom postupku koju su inicirali nije završena, vladajuća većina je sazvala i prvu redovnu sednicu za 24. april, za koju će prema rečima predsjednika Skupštine grada materijal biti prilično obiman, ali da su odluke koje će biti donete proceduralnog karaktera vezane za funkcionisanje gradskih preduzeća i ustanova kroz usvajanje programa njihovog poslovanja, izveštaja o radu i finansijskih planova. Maja Bukumirović, Televizija Nova.